Dobro jutro svima i dobrodošli na otvaranje Dečje nedelje. Naše udruženje tradicionalno organizuje Dečju nedelju u Pirotu uz podršku lokalne samouprave i naravno kao što vidite našeg gradonačelnika, jer nas to svake godine dočeka na najlepši mogući način. Tako i ove godine realizujemo projekat Dečja nedelja. To je projekat koji je odobren od strane konkursa Lokalni plan akcije za decu Pirota. I Dečja nedelja je manifestacija koja ima dugogodišnju tradiciju, čak od 1934. godine. Svake godine to je prilika da deca pokažu svoje veštine, umeća, sposobnosti, talente, kroz učešće u brojnim programima, ali i da se podsete svojih prava i obaveza, a takođe i da istaknu svoje potrebe i probleme. Ovogodišnji moto Dečje nedelje je Ja sam dete, imam plan, tolerancija i ljubav za svaki dan. Ove godine naši koordinatori, vaspitači, učitelji, nastavnici, profesori pripremili su brojne aktivnosti koje podstiču razvoj vršnjačke, međugeneracijske, tolerancije, empatije i solidarnosti. A ovo je prilika da deca uče od nas, a mi da učimo od vas, deco. I jedan od javnih časova na koji ćemo pokazati empatiju, solidarnost i ljubav je svakako humanitarna akcija koju organizujemo ove godine u sredu, 9. oktobra, od 11.30 do 13 časova na delu Vrga ispred Doma kulture i galerije. Učestvuju predškolci, deca osnovnih škola, srednje stručne škole, akademije. Deca će nam igrom, plesom, pesmom ulepšati dan, a prodivnom izložbom prikupiti novac za lečenje Ognjena Petrovića. Pozivamo sve sugrađane koji su slobodni da dođu kako bi prikupili što više sredstva za Ognjen. Unapred hvala Domu kulture, galeriji, sportskom centru, deci, vaspitačima, učiteljima, nastavnicima, profesorima i svima koji će pomoći u realizaciji ove akcije. Drugi naš javni čas svakako je književno veče. Svake godine raspisujemo literarni i likovni konkurs, a tema je moto Dečje nedelje. To je prilika da od dece kroz likovni izraz i reč naučimo nešto više o dečjim pravima i o njihovim potrebama i problemima. Svakako će biti još mnogo radionica i aktivnosti na koje vas pozivamo da učestvujete. A sada želim da nam Dečja nedelja protekne veselo i radosno i uspešno. Hvala vam.